Vakcinu protiv koronavirusa do sada je primilo više od 6.500 ljudi u okrugu. Ove nedelje u Pirotu se obavlja vakcinacija prioritetnih grupa. Možda su ljudi malo zbunjeni jer ovih dana nema poziva preko i portala za masovnu imunizaciju. To ne znači da je vakcinacija stala, radi se posao i dalje, ali se od utorka vakcinišu prioritetne grupe, a to su pre svega zdravstveni radnici. Neki od njih dobijaju prvu dozu Pfizerove vakcine ili revakcinu, odnosno drugu dozu, a od danas je počela vakcinacija, stigla nam je i ruska vakcina Sputnik V. Dodatne informacije o imunizaciji građani više ne mogu da potraže pozivanjem gradskog kol centra. Taj broj telefona više nije u funkciji jer je to naložilo Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Vakcinacija se zakazuje isključivo na portalu e-uprave. Kako bi pomogli građanima koji nemaju mogućnost da na ovaj način zakažu svoj termin ili se ne snalaze najbolje u korišćenju modernih tehnologija, gradska uprava formirala je infopult na zatvorenom bazenu. I svi oni kojima treba pomoć mogu da se obrate našim volonterima i da zakažu vakcinaciju i to se svih ovih dana uspešno radi. Dežura se tamo kada rade medicinske ekipe. I to mogu da vam kažem da je jako zgodno, zato što dođu ljudi pa se jave prvo sestri, nisu zakazali, onda se oni šalju volonteru koji im zakazuje vakcinaciju. Građani koji su sredinom januara primili prvu dozu kineske vakcine, uskoro bi trebalo da prime i drugu. S obzirom na to da se zbog toga očekuju veće gužve, vakcinalni punktovi verovatno će ponovo biti otvoreni od 8 do 18 sati, kaže Milena Dimitrijević, koordinator dolaska na vakcinaciju. Ona dodaje da gradska uprava čeka uputstva nadležnog ministarstva za organizovanje revakcinacije, a da će građani o tome biti blagovremeno obavešteni. Neki naši građani su već nakon prve doze posle nekoliko dana primili poruku sa datumom kada da se jave, međutim nema satnice i nema vakcinalnog punkta. Očekujemo da ćemo dobiti ponovo spiskove gde će biti i vakcinalni punktovi obeleženi i vreme kada treba da se dođe da se ne prave gužve. Ako toga ne bude, onda ćemo nekako da se snađemo i da pokušamo, znači, da tako organizujemo ljude da se na vakcinalnim punktovima ne prave velike gužve. Tek 7 do 10 dana po primanju druge doze vakcine smatra se da je organizam stekao imunitet na koronavirus. Zato je važno da svi poštuju propisane mere prevencije, apeluju stručnjaci.